Arno Gujon, istaknuti humanitarac, nagrađivani dobročinitelj, osoba od koje ima mnogo toga da se nauči. Ja sam svakako Francuz po rođenju, ali sam Srbin po opredeljenju. Na Kosovu i Metohiji sam video da je vera više od same duhovnosti. Bio je gitarista u jednoj rock grupi, bio je poznat, lep. On je imao sve to. I sve je to napustio da bi se zamonašio u Visokim Dečanima. I Srbi koji grade hram Svetog Save početkom 21. veka pokazuju da imaju i dalje dušu. Život u balansu, razgovori sa dušom. Nedelja u 13.